Se fue sin saber que yo sí lo amé. Se fue sin creer en mí. Perdí la razón, sangré tanto amor que aún hoy siento el vacío. Ovim anđelskim glasom Anđela Stanimirović osvojila je i publiku i žiri i organizatore muzičkog takmičenja Srbija u ritmu Evrope. Anđela će predstavljati opštinu Babušnica na ovom prestižnom muzičkom takmičenju. Ja od malena volim da pevam i čim sam saznala za ovo takmičenje, shvatila sam da će to biti veliki uspeh u mom životu, tako da ću nastaviti da guram u ovom pravcu. A pevaću pesmu na španskom, zove se Amanecer, predstavljaću Babušnicu i učestvovaću sa folklorom zajedno. Prvi deo spota će biti u avgustu, drugi u septembru. U septembru i treba da izađe pesma i dalje isto i takmičenje. Odabrani učesnici će imati priliku da svoj vrhunski talenat za pevanje i ples usavršavaju tokom sedmomesečnih priprema sa trenerima glasa kao i umetničkim direktorima scenskog performansa programa Ritam Evrope. Pa u početku sam imala probe, dolazili su iz Beograda koji rade tamo, ali sada sama vežbam uglavnom ili sa drugaricama koje igraju sa mnom. Imamo dva puta nedeljno probu i Srbija u ritmu Evrope je najveće dečije muzičko takmičenje u zemlji. Namenjeno je takmičarima uzrasta od 14 do 21 godine, deci i omladini Republike Srbije koja su vrhunskog talenta za pevanje i ples. Podršku deci i omladini Srbije daju i ambasadori zemalja Evrope, Evropske unije, Australije i Izraela. Program Srbija u ritmu Evrope će se ove godine emitovati uživo na Prvoj srpskoj televiziji. Pobednik će biti odabran kombinacijom glasova stručnog žirija, žirija gradova i opština učesnika, televizijskog programa Srbija u ritmu Evrope i gledalaca koji glasaju putem SMS-a. Verujemo da će Anđelin nastup biti veoma zapažen.